Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o Rikatijevoj diferencijalnoj jednačini i do kraja lekcije ćemo uraditi jedan standardni primjer iz nje. Kako se prepoznaje Rikatijeva diferencijalna jednačina? Pa u toj jednačini imate da figuriše y' imate y i y na kvadrat. Naravno, pored y i y na kvadrat može da dođe nešto što zavisi od promenljive x, a može da dođe ovako slobodan član p od x koji također zavisi od x. Evo imamo 44. zadatak, kaže y' jednako minus x na peti plus y kroz x plus x na treći puta y na kvadrat. I imamo da nam je dato jedno rešenje te jednačine, jedno partikularno rešenje da je jednako x. Uvek kod ove Rikatijeve jednačine će nam biti dato jedno partikularno rešenje ili će nam dati neke naznake kako možemo da dođemo do tog partikularnog rešenja, da ga pronađemo, pa kasnije samostalno da krenemo da radimo zadatak. Sada mi kada imamo partikularno rešenje, uvodit će se smena da ćemo y menjati sa zbirom tog partikularnog rešenja i sa nekom novom promenljivom c. Pisat ćemo 1 kroz c. Znači y će biti jednako, nama je partikularno rešenje x i imamo ovde plus 1 kroz c. Šta to znači? To znači da će zapravo y' biti jednako, izvod od x je 1, izvod od 1 kroz c je minus 1 kroz c na kvadrat i puta c'. E sad, odavde možemo posle kada budemo vraćali smene, recimo da izrazimo čemu je jednako, na primer, c ili tako nešto, znači x prebacimo ovako sa leve strane, dobit ćemo y minus x da je jednako 1 kroz c, pa sad to kad obrnemo, dakle kad napišemo recipročno, dobit ćemo da je c jednako 1 kroz y minus x. Zapamtite ovo kad budemo vraćali smenu, da c zamenimo sa ovim. Ajmo sada da krenemo da menjamo u našoj načini. Znači umjesto ovog y prim pisat ćemo 1 minus 1 kroz c na kvadrat puta c, da je jednako minus x na peti plus 1 kroz x puta, umjesto ovog y ovde pisat ćemo x plus 1 kroz c plus x na treći puta, umjesto ovog y na kvadrat pisat ćemo x plus 1 kroz c pa sve to na kvadrat. Sad ajmo ovo malo da sredimo, dakle imat ćemo 1 minus 1 kroz c na kvadrat puta c prim, sam ovde zaboravio da napišem, da je jednako minus x na peti plus, množim 1 kroz x sa x, x, x će se skratiti, ostaće samo 1, množim 1 kroz x sa 1 kroz c, to će biti 1 x c plus x na treći, a ovo ću da rešavam pomoću one formule za kvadrat binoma prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Sad ovu jedinicu i ovu jedinicu možemo da skratimo i ajmo opet ovo malo da uprostimo. Levu stranu ćemo da prepišemo, imat ćemo ovako minus x na peti plus 1 kroz x c. Sad množimo sve s ovim x na treći puta x na kvadrat, to x na peti, pa imamo da ga množimo sada sa 2x puta 1 kroz c, to će biti 2x na četvrti kroz c i množit ćemo ga sa 1 kroz c na kvadrat. Sad ova dva možemo da poništimo, pošto su bukvalno isti samo suprotnog znaka i želimo da se oslobodimo razlomaka, dakle množit ćemo sve sa c na kvadrat. I ovde će nam ostati minus c prim, možda je trebalo i sa minus c da pomnožimo. Ajde, prvo ću ovako da se ne zbunimo, nešto da pogrešimo. Sa c na kvadrat kad množimo 1 kroz x c, ostaće nam c kroz x, ovde će nam ostati 2x na četvrti c plus, ovde će se skratiti c na kvadrat i ostaće x na treći. Dobavimo sad sve to da pomnožimo sa minus 1 da mi ovde ostane c, znači bit će da je c prim jednako minus c kroz x minus 2x na četvrti c i minus x na treći. Sada stvar koju ćemo da uradimo, da ovo što u sebi sadrži c, dakle ova dva ćemo da prebacimo sa leve strane jednakosti, imat ćemo c prim plus
1 kroz x plus 2x na četvrti, setit ćemo da izvučemo zajedničko iz ta 2 da je jednako minus x na treći i onda smo dobili linearnu diferencijalnu jednačinu opšteg oblika je set prim plus px set da je jednako qx, naravno ovde nam je p od x jednako 1 kroz x plus 2x na četvrti, a q od x jednako minus x na treći. I ovo radimo standardno po formuli da će c biti jednako e na minus integral od px dx, što množi integral od qx, e na integral od px dx dx i plus neka konstanta c. Dakle, imamo da će sada c biti jednako e na minus integral od 1 kroz x plus 2x na četvrti dx, što množi integral od minus x na treći, e na integral od 1 kroz x plus 2x na četvrti dx dx i plus neka konstanta c. Sad ovo uzmemo i rastavimo na dva integrala, dakle e na minus integral od 1 kroz x dx puta e na minus 2 integrala od x na četvrti dx, to isto uradimo ovde, dakle minus x na treći e integral od 1 kroz x dx puta e na 2x integral od 2x na četvrti dx i plus neka konstanta c, ovde dx sam zaboravio, c će biti jednako e na minus ln x puta e na minus 2, ovo će biti ovo integral x na peti petina, integral, ovaj minus možemo izbacimo ovako ispred ovde, dakle minus integral od x na treći e na ln x puta e na 2 x na peti petine i plus neka konstanta c. C će biti jednako ovaj minus ovde prebacimo i skratimo e i ln, ostaće nam 1 kroz x što množi e na minus 2 x na peti petine puta minus integral od x na treći, ovde skratimo e i ln, ostaće jedno x, x na treći puta x, to će biti x na četvrti, imat ćemo e na 2x na peti petine i plus neka konstanta c. I sad ćemo posebno da rešimo ovde sa strane taj integral, dakle rešavat ćemo integral od x na četvrti e na 2x na peti petine, dx uvešćemo neku smenu da je 2x na peti petine jednako nekom slovu t, drugim rečima 2 puta 5x na četvrti petine dx bit će jednako dt, peticu i peticu skratimo, dakle 2x na četvrti dx će biti jednako dt, odnosno x na četvrti dx će biti jednako 1 polovina dt. I sad uzmemo, ubacimo tu smenu, znači umesto x na četvrti dx pisat ćemo 1 polovina dt, a umesto e na 2x na peti petine bit će e na t. Ovu jednu polovinu možemo izbacimo ispred, bit će jedna polovina integral od e na t dt. To će biti jedna polovina e na t, ili kad vratimo smenu, jedna polovina od e na 2x na peti petine. I to sad vratimo ovde u naš rezultat, znači c će biti jednako 1 kroz x, e na minus 2x na peti petine puta minus jedna polovina e na 2x na peti petine i plus neka konstanta c. I sad to lepo može i da se izmnoži. Možemo ovo sve da dovedemo na zajednički 2x, dakle bukvalno ovo c ću napisati kao recimo 2c, c1 kroz 2, ili može ovako 2c kroz 2, a to 2c ću staviti da je neko novo slovo c1, i onda tu dvojku mogu da izbacim, dakle zajedničku, i da pomnožim s ovim x, a gore ćemo množiti ovo sa ovim ovde, znači bit će e na minus 2x na peti petine puta e na 2x na peti petine i množit ćemo sa ovom novom našom konstantom c1 to e na minus 2x na peti petine. C će dalje biti jednako ovo kad izmnožimo, zapravo
e nam ostaje, a ova dva gore se sabira, odnosno oduzimaju. Dakle, imamo 2x na 5 i petine minus 2x na 5 i petine, to je bukvalno e na nulti, a to je 1. Znači, ostaće nam 1 plus c1 e na minus 2x na 5 i petine, pa sve to kroz 2x. I sad smo rekli da ćemo vratiti smenu. C nam je bilo jednako, ako se sećate gore, razime sada vraćam, 1 kroz y minus x, dakle 1 kroz y minus x je jednako svemu ovome, pa ćemo mi sad to da uzmemo da obrnemo, znači da napišemo recipročno, dakle y minus x će biti jednako 2x kroz 1 plus c1 e na minus 2x na peti petine, ovo minus x prebacimo sa desne strane i dobit ćemo da y jednako x plus 2x kroz 1 plus c1 e na minus 2x na peti petine i to možemo da uzmemo da nam je opšte rešenje naše jednačine.